Predizbornu kampanju koalicija SPS Jedinstvena Srbija, Zeleni Srbije nastavila je konvencijom u Užicu. Boje ove koalicije su boje Srbije, crvena, plava i bela, baš kao što je i na mitingu u Beogradu zastavu Srbije nosio predsjednik SPS-a Ivica Dačić. Posjetio je predsjednik Jedinstvene Srbije Dragan Marković Palma. Vi vidite koliko je lepa crvena boja. To je i crkvena boja. A mi smo pravoslavci, vernici, slavimo slave. A vidite onu zastavu koju je Ivica Dačić nosio u ovom spotu. Ta zastava je cela Srbija u njegovim rukama. Pa ne dajmo Srbiju da nam neko drugi vodi, da neko drugi bude premijer. Premijer mora da bude Ivica Dačić. I kakav si, takav si. Muškarci se ne dele na lepe i ružne, nego na sposobne i nesposobne. Naši poslanici su sposobni ljudi i dame naše. Ivica Dačić je bio predsjednik Skupštine. Najveći broj zakona doneto je upravo kada je Ivica Dačić bio predsjednik Skupštine. I na kraju da vam kažem da naša koalicija traje 14 godina, SPS i Jedinstvena Srbija. Pazite, kaže, dajte čoveku vlast pa će da vidite koliko će da traje, mi se nikada posvađali nismo. Šta to znači? To znači da nam je interes bila Srbija, a ne lični interesi, poslanička mesta, ministarske funkcije i direktorske. Da pozdravimo budućeg premijera jednim jakim aplauzom. Dragi moji domaćini, izađite 3. i glasajte za domaćine. Ova lista ima domaćine. Ivica Dačić, premijer. Hvala. Građani moraju da znaju šta dobijaju ako glasaju za ovu listu, naglasio je Ivica Dačić. Ovde nije reč o tome da li ćemo nekoga da vrbujemo, da da nama podršku. Da neko da nama podršku da bi ja bio premijer. To bi bilo nemoralno i nekorektno da ja nekoga zovem i da mu tražim podršku da bi ja nešto bio. Ja želim da kažem ljudima šta oni dobijaju ako ja nešto budem. Šta oni dobijaju. A oni dobijaju jasnu i čvrstu i odlučnu politiku. U nacionalnom smislu mi smo patriotska stranka i ja sam ponosan što nijedan socijalista nikada nije izdao našu zemlju i naš narod. Svako ko meni da podršku treba da računa da mi nikad nećemo priznati nezavisno Kosovo. Da sam ja učinio da 18 zemalja povuče priznanje Kosova i da će biti još toliko sigurno. Mi ne treba da nas interesuje ni istok ni zapad. Treba da nas interesuje Srbija. Da nas interesuje srpski interes. Da nikad više Srbi ne ginu ni zbog jednih, ni zbog drugih, ni zbog trećih. Da ne ginemo više ni zbog nas. Da vodimo pametnu politiku, sigurnim rukama da vodimo zemlju, ali da štitimo naše nacionalne i državne interese. Kažu, mora da se uvedu sankcije da bismo ušli u Evropsku uniju. Sve u redu. Obaveza je da uvedemo, da se usaglasimo sa njima do trenutka ulaska. Pa nek nam kažu kad je to. Je to sutra možda? Pa logičnije je malo sutra, ali ajde, neka bude za 5 godina, za 10 godina. U redu. Ako je za 5 godina, onda ćemo za 4 godine i 10 meseci da se uskladimo. Ako je za 10 godina, onda ćemo za 9 godina i 10 meseci se uskladimo. A nećemo valjda sada da se uskladimo da bismo čekali da uđemo tamo gde oni možda neće ni da postoje za 10 godina.
Da vam kažem, ja to što pričam, ne pričam ovde vama da me niko ne čuje. Ovde u Užicu, pa sad će čujete samo vi, a kad odem gore, onda zapadnim diplomatama da pričam kako, eto, ja ovo pričam samo zbog predizborne kampanje i tako, ja sam to njima rekao i u Briselu. Rekao sam im svuda. Pa šta me i briga da li ću da budem na vlasti ili neću da budem na vlasti? Zašto? Zato što je važno da mi imamo državni i nacionalni interes. Ako izgubimo mi Srbiju, ne vredi nam ništa. U uslovima krize veoma je važno ko drži kormilo, ko drži volan. Mi smo spremni da preuzmemo deo te odgovornosti. Jedno je Vučić, on je kandidat za predsednika, ali on nije kandidat u parlamentu. On je kandidat za predsednika, on je naš zajednički kandidat. Ja pozivam da glasamo da on pobedi u prvom izbornom krugu, ali jedno je Vučić. Mi možemo bolje od nekih njegovih ljudi i mi mislimo da je najbolje da Vučić bude predsednik, a Ivica Dačić premijer, jer je to u najboljem političkom interesu Srbije.